Daj mi ti zezo, što su dijamanti, brate, dijamanti na petom bloku, šta? Dobrodošli u 7564. epizodu ukletog Minecrafta, ja sam LukaFool i danas ima da pogledamo uklete texture packove. Ili texture packove bez smisla, možete nazovete kako ih hoćete. Bukvalno texture packove koji će promijeniti skroz Minecraft. U prošlom klipu sam rekao da ću ovo snimiti ako roknemo 8000 lajkova, pa hvala vam puno za to. Da li možemo da dobijemo 10000 lajkova na ovom klipu? Ako dobijemo 10000 lajkova, ima da snimim Minecraft bez smisla sa ovim tipom ili ovim tipom. Ili možda oba, ko će ga znati? Pa ovdje imamo par ukletih texture packova koje ćemo danas da pogledamo. Izabrat ćemo prvo ovaj ovdje što se vrte ova slova ili brojevi šta god daje. Izabrat ćemo taj texture pack pošto on izgleda kao da je najviše uklet. I vidimo da je već dosta drugačije, brate. O moj bože, šta su radili sa mojim Minecraftom? Uništili su ga, ali pazite ovo, znači, trava je naopaka, zemlja je gore, a trava je... tu sa strane, treba da bude obrnuto. Visoka trava je sva naopako postavljena, pazite, bukvalno naopako stoji ovdje, isto i cveće, pazite ove ruže, brate, naopako stoji u ovom svetu, zašto je ovo ovoliko ukleto? Gledam okolo, da li mogu da spazim još nešto što je čudno ovdje, ovo, naopako, ovo su krave, šta je ovo? Brate, ove krave su male, molim? O! Groknula je, brate, krave ne grokću. Čudno, znači ovo je mešavina između svinje i krave. Da, grokće sigurno, ali izgleda ko krava. Ima uši, pazite, ima sad i ovaj nos trodimenzionalni. I izgleda slatko, znači onako mala kravica buckasta. Ali zasigurno moramo da provalimo šta je, a to ćemo da uradimo ako... O moj bože, ja sam hteo da uzmem mač i pazite ovo. Coal sword, znači mač od uglja. Znači, to je previše ukleto, znači imamo ovaj mač od uglja, imamo ovo ovdje prase, svinče, krava, ne znam šta je. I mi ćemo sad pokušati da vidimo šta je definitivno, pa izvini praso, svinjo, šta? Zašto je ovoliki item, ok, ako ovo pokupimo dobit ćemo raw beef, što se dobije to od krave, znači... Ovo jeste krava koja grohće, molim! O da, isto imamo ovo, mislim, bukvalno piše ovo umjesto xića onog, imamo ovo, izgleda kao neka faca, sviđa mi se, brate, sviđa mi se više nego onaj xić. Idem okolo, pokušavam da nađem još nešto ukleto i... Bo, šta? Šta? Šta je? Šta je ono tamo, brate? Ono, kornjače ili endermene? Ja smijem ono da gledam u oči, brate. Izgleda ko kornjača, ali ima teksturu endermena, molim? Pajo moj, šta su to endermeni kornjača radili pa se ovo desilo? Pazite ovo ovdje, znači... ajde pokušamo da priđemo, znači... endermeni ne vole vodu, ali ovdje vidim neke kornjače koje su u vodi, eno ona tamo. Definitivno znači da nisu endermeni. Sada, ako ja pogledam njih direktno u oči, da li će da me napadnu i... neće, okej, okay. A pogledali ona mene u oko, ja ne znam da ste mi vidjeli, bukvalo smo u iste sekundi se pogledali. Ova korjača neće me napada. Malo je čudno, u stvari mnogo je čudno, pošto očekujem da je Enderman, ali nije, vidite da se ne plaši vode. Enderman bi sad trenutno vrištao, ali ne, ova korjača ne vrišti. Okej, idem okolo da istražim stvari, šta? Daj mi ti zezo, što su dijamanti, brate, dijamanti na petom bloku, šta? Ovo je sigurno troll, ovo je sigurno troll, znači ne može ovoliko dijamanta na ovom jednom mjestu. Ako mi pokupimo, to piše Diamond Ore i kaže, check your recipe book. Kuna smotka će, čekaj, sa ovo stvarno dijamanti, čekaj, treba mi kramp, treba mi kramp. Šta je ovo, brate, pickaxe od uglja i ovo, čekaj, idemo game mode survival sada i da pokušamo iskopamo ovo, znači... Ako iskopamo ovo, šta ćemo dobiti? Zašto je dijamant ovako, brate? Tik! Ovo je tik dijamant, ajde da ga pokupimo. Brate, ovo je dijamant. Ne, ovo sigurno nije dijamant. Ja mislim da je ovo ugalj, a ovaj kramp od uglja je u stvari dijamant. I pogledajte batake, what? Šta je ovo? Ovo nisu bataci, ovo zombi vutra? E tako izgleda i crna su mi srca. Izgleda kao da nemam uopšte srca. Ako na primjer padnem i primim neki damage, da će da budu crvena srca. Ajde da vidimo da će biti crvena srca. O, da, crvena srca budu, okej. To nisam očekivao, znači još jedna ukleta stvar kod ove texture packa. Okej, sad imamo, testiramo da li je ovo ugalj ili dijamanti. Ako ubacimo ovde i ako ubacimo pesak, molim? Molim? Ne, šta? Okej, to ne radi, čak ako uzmemo crafting table i uzmemo, brate, stikove, nemam pojma. Okej, sad imamo stikove, da li će ovo da napravi? Neće!
Okej, okay, ovo je stvarno, stvarno ukleto. O moj bože, pazite kako izgledam, brate, s ovim oklopom od uglja. Izgleda u stvari veoma dobro, sviđa mi se. O, i tako će biti onaj netar, ne, nije netara, kako se zove, netar or, one nove rude, tako će da izgleda oklop. Okej, okay, ovo sam izgleda kao normalni Minecraft, ali verujte mi, sad ćete vidjeti zašto je ukleti Minecraft. Ako mi uzmemo da napravimo Iron Golema i sad ovo stavimo, paf, nije Iron Golem, nego je Iron Seljačina, bajo, pogledaj ga, koliki je nabildovan lik, on će da vam brani selo, oni Iron Golemi su ništa upoređujući sa Iron Seljačinama. Ono je jedan izgled za Iron Seljačinu i pazite sad ovaj drugi izgled. Ovaj drugi izgled je Iron Seljačina u kupaćem, bukvalo, brate. Znači, ovo izgleda previše čudno, znači ne očekujemo Seljačinu da brani selo i da izgleda ovako. Ali verujte mi, ima još veća verzija, još više ukleta verzija ovog Iron Golema. Okej, okay, nije toliko uklet koliko je mim, pazite ovo, imamo Ricarda Miloša u Minecraftu sada i on je Iron Golem. Ja hoću da Minecraft sada umjesto Iron Golem ima Ricardo Miloša, pošto ovo izgleda predobro, ima njegov kupač, njegova bandana, njegov osmeh, taj vajo moj, znači on je pravi spasitelj sela. Evo me u nekom random selu i vidimo već Ricarda ovdje, on je spreman da brani ovo selo od villagera. Villageri, niste mogli da dobijete boljeg branitelja. I zašto je ovca crna zarobljena u bloku s vodom u pustinji, vrate, lol. Ok, svi znamo za ove dosadne krastavce koji nemaju pointu u Minecraftu, bukvalno osim samo da daju ko neki izgled da stavi se u neku saksiju, ali ako mi iskoristimo naš texture pack 1, pazite sad, pazite sad, Pickle Rickle, sine, znači imamo Pickle Rickle u Minecraftu i bukvalno je uređen perfekt. Perfekto, mnogo mi se sviđa, čak kad ga držimo u ruci, bukvalno imamo Pickle Rickle u ruci. Znam da je možda malo mrtav, mi ima nekih 2 godine, ali još uvijek, Pickle Rickle u Minecraftu, brate, pazi ovo. Znači možete ga stavite gdje hoćete, čak možete da imati familiju Pickle Rickle, oh my bože, pazi ovo, čekaj. Pazi ovo, Pickle Rickle armija, brate, kako, eto ga tako, pazi ovo, lol. Znači imamo različite verzije Pickle Rickle, hoćete 2 Pickle Rickle, hoćete jedan Pickle Rickle, hoćete celu porodicu Pickle Rickle, e pa možete uz ovaj texture pack. Okej, okay, ovo je texture pack koji je još više ukleti, izvinite ako vam je ovo previše čudno, ali voda je postala lapis lazuli, da? Tako sad izgleda voda, zemlja izgleda kao kamen, trava izgleda isto, ali pesak, ako se sjećate, ovdje je bila pustinja, pesak sad izgleda kao bedrock, bukvalno. I ako mi odemo skroz dole u dubinu zemlje, čekaj, šta je ovo, kako zlato na ovom nivou, šta je ovo, ovo je kol, nego samo tekstura da trolate drugare, na primjer. O! Dijamanti, jesu ovo pravi dijamanti? Ne, ovo je metal! O moj bože, okej, ovaj texture pack ne prestaje da troluje. I sad ako mi odemo skroz dole, svi znamo da je dole bedrock, ali ne, ovdje je sad pesak. Svi očekujemo ovo da padne, ja bukvalno očekujem svaki sekunde ako ja na primjer ovako nešto razbijem da će ovo da padne, ali ne, u ovom Minecraftu je ovo normalno i metal su dijamanti, što je ono još čudnije. Ajde da se vratimo gore da vidimo šta još ima ukleto. Okej, daj da vidimo seljake ili životinje. Ok, životinje normalno izgledaju, seljaci normalno izgledaju, ok, nema ništa čudno. I djup! No šta je to bi? Ok, misli su to seljaci? Ok, to su definitivno seljaci koji glume Will Smitha. Bajo, ja sam se presekao u sekundi, ja sam mislio da mi neko hakovo komp. Znači, ja sam se sad preznojio, ja ne mogu da verujem. U stvari je samo texture pack. Gravel, pšenica raste na gravelu. What? Kako je to vijest? Fortnite. Ok, ovo je meme. Ovaj ceo klip je pun meme-ova, brate, sviđa mi se. Znate kako staklo izgleda? Znači u ovom Minecraftu staklo ne izgleda kao staklo, nego ovo je staklo. Yep. Netherite. Obsidian je staklo, brate. Čudno izgleda, ali ovo su vaši novi prozori, zapamtite to. Ok, ovo je prvi onaj texture... Ok, trenutno koristimo prvi texture pack i imamo da ga isprobamo sad sa ostatkom životinja, pošto ako jedna životinja ukleta, onda su sve, pa ajde da probamo. Znači, prva životinja je svinja sa dugim nogama koja muče, ovo je
trebalo da bude krava, ali u stvari je sad svinja, pazite, ovo je svinja na steroidima, bukvalno. Dalje imamo, imamo ovcu koja je u stvari ogromna kokoška sa četiri noge, što mislim da niko nije očekivao, i ona kokodača ovde. Dalje imamo kokošku koja je bukvalno samo ovca punjava. Ovoj bože, šta ste mi uradili, ovco, imaš dve noge. Ovoj bože, ovo niko nije očekivao, ovo bukvalno niko nije očekivao. Isto dalje imamo Endermana. Ovo je Enderman, ako verovali ne. Ne, ovo je Ender jaje! Ovo je Ender jaje! Čekaj, Enderman, kako Enderman onda izgleda? Evo ga Enderman, čekaj, će onda izgleda normalno. Moj bože! Ovo nije u redu. Ovo nije u redu uopšte. Ovo je Enderman, izgleda ko neka ninja kornjača koja je produžena i mršava. Što uopšte nije u redu, ovo je, brate, previše ukleto. Idemo dalje, dalje je Paug, brate, da vidimo kako će Paug da izgleda. Ja se preseku u sekundi. Znači, ako je Creeper bio strašan, ovo je još strašnije s ovim očima, brate. Ovo je u stvari Creeper, trebalo bi, ali ima teksturu pauka, brate, izgleda prestrašno. Znači, ovo mi se mnogo više sviđa nego originalni Creeper. Dalje, zombije će onda bude normalan, brate. On je normalan, okej, on je normalan. Okej, pazite pauka, pazite pauka. Izgleda kao Creeper koji treba pukne bilo koje sekunde. Znači, ovo je prestrašno, pošto ovo može se penje na krove i kuće i ne može da izgori preko dana. Dobro, i običan Creeper ne može da izgori, ali još uvijek je mnogo strašno. Zamislite ono, kopate normalno, samo vidite pauk Creepera, brate. Okej, ljudi, ja ću ovdje da završim ovaj klip. Ja se nadam da vam se svidio ovaj ukleti Minecraft ili Minecraft bez smisla, da teksture nemaju smisla, ne znam kako ću ovo da nazovem, ali hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja. Ako želite možda da snimim ukleti Minecraft sa Joletom ili Bogdaneovom, ostavite like na ovom klipu, 10.000 lajkova i snimit ćemo klip zajedno. I naravno, napišite mi koja je vaš omiljena ukleta stvar u ovom Minecraftu s ovim teksturama. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja, ljudi, i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić, vozić!